Jel treba nešto reći pored ovakve ekipe? Dobro, jutro pozdrav sa Zlatibora. Mnogo je hladno. Stvarno minus 9. Sneg se otopio, nažalost. Idemo da okušamo. Došli smo kod čika Milana. Ovo ovde. Da okušamo našu sreću u lovu do predatora. Pozvali smo se goste. Sredina je februara, hladno je vreme. Nadamo se najboljem kao i do sad. Hoćeš opet pucat preko drugih ljudi? Kao i do sad, nadam se i pozitivnim, a i negativnim komentarima. Negativni su najvažniji jer onda možemo da vidimo gde smo pogrešili. Venga! Njih dve očekujemo najviše. Ko promaši, plaća klopu. Jao, ne valjače. Dagas, pogon. Lepo, hladno. Nije ni lepo. Zlatibor, ali... Nije ni lepo, ali, samo je hladno. Ali snalazimo. To. Ja ga čujem. Ja ga pucam ovdje da ne uđe. I ovdje ga promosim kad ganje. Daži mi ubacio rukavicu. A gdje je tuda išao, jel? Ne, krenuo je gore, ja ga promosim u ganju. E, Đole, i dođi ovdje na led i vidi me. Ja ga pustim nazad. I onda ga očinje drugi. Meni kanal postoji rancu. Čekaj, nemoj misli, Đole. Ne, da mu bacim samo rukavicu pa će... Nemoj ti da bućeš učin. Ja biti to. Ako ja bucim, kad se mi zelo asim da ti. Boga mi. Uvijemo ga Minka kako je. Ovuda, tuda se krenuo gore. Ja puknem kroz granje i sam da ne uđe u ruke. I ono opet pucit i dođe ovdje oko me vidi. Krenuo je nisam cijel gotovo. Pa tvrdo je, nema tu šta. Bacimo i otiće. Još ja čujem, brate, lomi. Čujem Mira tamo laje, jer ako lomi nazad, sad sigurno. I joj čujem lomi krilja, reko sad će vamo da ide. Biš. Si utonuo? Si sklasio? Dobre. Hajde. Ja ti mi sad ćeš šalješ poruku. Ja ga mišljam da Kjero i Lajda će zajebavati. Ne, ja sam ti poslao poruku, kad sam ja nju vidio, ja sam ti poslao poruku, još ti pokazujem, tu je. I sad, kad su lajali Kjero i unutra, ja se namestio, ja čovjek, opet, i ona je izašla bukvalno, ali tačno je izašla na slično mjesto gdje je prvi put. Izašla je, čisto da vidio sam još tu. Znači, izašla je hop napolje, hop unutra. I, gas nazad. I onda su oni pucali posle 3 sekunde. Ja mislim da je siki pucali. Nikad u životu nisam vidio da lisica ide u nazad. U nazad. Nije to bilo kakva lisica. Ugovorni. Jel? Odakle ga on pucao? Tamo dole. Aha, pa ga dole. Meni prošao bre, vidio si gde je išao. Nisi ga vidio, jel? Nisam, sam ga čuo. Ja vidim laju, rekao sad će između nas dvojice izleteti, ali ode dole. Pa sam ostao 20 metara da sam vidio dole, vidio sam da oću tuda. Još ti vičeš. Ako je na glas, nismo digli, nećemo ni dići, druža me nije izašla. Ja čujem onako polako krilja, ja se namestim, ja tako kod kanalića, kroz kanal. Ona je iznad kanala, malo, i laki. Samo čuješ? Sad će zvaši snimak da vidimo. Ko je platio piće jutros? Izvolite, taj mu i treći. Izvolite. Počne boli pogodić. Grofe, čestitam. Zahvaljujem. Sam drugu stranu. Ne vazi ovdje. Jel to? Je li to prvo od 20-icom? Da. 20 kalibara možeš da ulovi lišicu? Da. I opet 4 mm.
Prikletica, zna da znaju one uvijek. I kako je dobio odgovor? Zašao? Šta, on izašao da gleda, a? Pa ne, trčao je kroz bunje, krenuo gore, ja puknem kroz ranje i on krene preko kanala, preko leda, u rupu. I kada je došao, sam išao ako marka na mene i krene nazad, tu. Znači, krenuo je tu stranu, a? E, krenuo je išao dole, do leda. Ogan dva. Ogan broj dva. Iz prošlog ste čuli priču, pa da vidimo šta će se dešavati. Daj. Daj, Vrita. Treći i poslednji pogon. Pucali su, obojica imaju kameru, pa ćemo vidjeti ko je. Evo da se koka diglo, čudo Božije. Daj! Eto tebe! Napravili se. Vratili su kanal, pun. Leo, popratiš ovaj kanal. Znaš kako sam dobio prvina? Ja sam mislio da će gona tiske. Ne znam, ovo je posle isto čalo na njivu, brate, kao da je nis pucao. A ovo je drugi? Da. Ma da, to nije pucalo. Jedan sad dalje ta lisica, ali ono je crvena baš bila da lepa. Ovo je došlo, drugi puće se vratilo, ja se idem kod granje deca. Daj, matora! Pa ako si ubio neku kapitalnu lisicu, onda nisam siguran. Kliz, brate, ovo je. Prvi je bio tamo i dosta, ovo drugi je bled meni. Daj, Brita! Ajde ući tamo unutra, vidi onaj jebi. A dole sam na dnu kanala. Ne možda doći, jedan sam vidio, onako sam rupu našao da je vidio. Aha. Daj mi sad! Bravo, matora! Uvjerim ja da si ti uvjetio na kameri. Evo, jedna situacija iz lova. Ovo je prije vas jebo, ja stojim tamo, a on trči pun gas od vas dole, trči lenijom, ja dižem pušku i on krene u žbunje, ja ga puknem prvi. Kastar, kastar, daj. Samo će gazde da popizdi kam. Prvo trči lenijom između ovuda
I ja ga vidim, ako vidiš ćemo, stavim tu na špicu, ja tamo dižem puškom, krenem unutra, ja ga ranim, on protrči ovde, ja ga ovde puknem još jednom i on se uškotrlja tamo i tu on nešto, jedva, duj treći, možeš opičko. I ovaj drugi mi pretršava odande ovamo i ovde, ja kada nisam udaraj dovoljno pušku da upavim short carry puknem ga, jer, a više se upavim. Bar si nešto uradio, jednog si snimio. Kad si mi loše naštelovo rad kamere. Da, sad sam ja kriv. Da neće da radi dugo. Da, da, juče, juče je bila dobra, jel? Sad ti ne valja. Juče je bila dobra kad mi je došao za 6 sekundi. Da. Ovo sam čekao dugo, čekao se kad vajdi zađe na mene. Kad nije te ovo malo... Dobro si ga složio, napravio salto kao zec. Ovo sam pustao daleko, prvi na 25, drugi na 35. A treći? Na dva. A ovo je momentalno. Znaš da smo, da Đole je pucao 3 metka, ti si pucao 3-4 metka, mi smo čuli samo 3 metka ukupno. Ja sam čuo sad Đole to. Dobro, dobro, tebi je tako nosio, mi nismo ništa. Ja sam pucao s ove strane, na putu, pa s druge strane na njivi. I onda se ga prišao s bunje. Znaš, sam vidio da je već gotovao, pa lajte. Da ne beži. Dobro je. Ja vidim da si ti svoju sreću potrošio za ovu sezonu. Znači da nisam i. Vidio ovo. Znaš ti ljudi tvrde da 20-ica loša kao ljudi? Da. Kako čepovi rade? Super. Lepo se čuje. Da nije bilo naših trempeltara, drugog ne bi ni čuo. Čuje se dobro, ja sam isto zadovoljan. A drugi put me je zezno, čuo sam nešto klik, a nije bilo ništa. Dan treći. Malih još.
ja to sitno ne pucam. Dobar. Gledaj, momka. Ko kaže da ne može? Što je to vredno pucao, druže? Opet je bio na 2,5. Srce. Drugačije ne znam. To je dušina. Kuda je došao? Malo do vode. Sad, nema si zadatak,